Na koji način da učimo decu da vole životinje, ali da ih od istih i zaštitimo? Da li će se i kada rešiti problem pasa? I zašto dolazi do napada na poznata lica koja nisu učinila ništa loše psu? Govorimo sa našim gostima. Oni su Goran Šarenac, Kinološko društvo Beograd i Srđan Bjelivuk, dreser pasa. Dobar dan i hvala vam što govorite. Kinološko društvo Novi Beograd. Novi Beograd. Jasno. Isto naše kolege. Jasno. Nažalost, imamo ovaj najnoviji događaj gde je dete ponovo napadnuto od strane psa. Na koji način da pristupimo psu? Da li je negde greška u nama, u smislu da ga na neki način iziritiramo, isprovociramo, pa makar to bilo i boja glasa i možda neki povišen ton u trenutku koji se uopšte ne odnosi na njega? Samim tim prvi... Znači, kada... ako nema vlasnika, pored psa, ne trebate ni da prilazite psu. Znači, prođite mirno, bez nekih naglih pokreta, bez nekih vikanja, drekanja. Znači, lagano prođite pored psa da se ne desi nešto, da pas pomisli. Ako vi vidite psa, pa počete bežite, da budete neki plen. Pa pas potrči za vama, i ako ne bi potrčao. Znači, najbolje je na miran način lagano povući se pored nekog vozila, ako je to na ulici, ili pored nekog autobusa, ili pored nekog drveta lagano da prođete i bit će okej. A šta radimo u situaciji kada se isto to desi, a na primjer, postoje ljudi koji se plaše, prosto imaju strah, kad krene pas da laje na njih? Da li isto u tom trenutku potrebno samo skloniti se u stranu? Da li u tom trenutku, ako počnemo da bežimo, pas automatski počinje da juri? Šta se dešava? Pa trebalo bi u najmirnijem, ono što sam baš upravo rekao. Znači, najmirnije što je moguće da se povučete lagano i da se hodate jednostavno lagano, da ne izazovete neki sad, buh, kod psa. Znači, baš ovo malo pre što sam upravo rekao, tako bi bilo najbolje. Znači, ako je pas bez vlasnika, ako je pas na ulici, ako je pas sa vlasnikom, vlasnik će rešiti problem. Ako ne ume vlasnik da reši, onda se vlasnik obraća ljudima koji se bave sa psima i počinje socijalizacija, dresura, pa onda i samim tim vlasnik mora da prođe kroz i on. Znači, ako pas prolazi kroz obuku, i vlasnik mora, najvažnije, da se vlasnici što pre obuče da bi mogli da funkcionišu sa svojim psima napolje. Znači, ako su sami vlasnici i mekani ljudi koji... Jao, kako ću, vuče me. Znači, mi smo ti, znači i dreseri, koji, kažemo, ovakav, na ovaj način, na ovaj način, prilazite, učimo ih samim tim i pokretima i okretima, da oni se što pre obuče, da mogu da funkcionišu na ulici ili bilo gde da se nalazi. Mi smo spomenuli ovaj najnoviji događaj iz Sremčice. Hajde da pogledamo prilog o tome, pa ćemo se vratiti nazad u studiju. Nalazimo se u Sremčici gde se dogodio nesrećni slučaj u kome je pas napao četvorogodišnju devojčicu i teže je povredio. Kako saznajemo od lokalnih predstavnika MUP-a, devojčica je prišla da nahrani psa koji je po svemu sudeći bio u boksu i koji je burno reagovao na nju. Osim toga, nemamo preciznije informacije, a došli smo da porazgovaramo i sa građanima, da vidimo kako oni gledaju na celu situaciju i da li možda nešto više znaju o tome. Jeste li čuli o jučerašnjem incidentu gde je pas napao devojčicu? Da. Jel znate nešto više o tome? Pa ne, ne znam. Nisam upućen o tome ništa. Dobro, a jel znate možda za neke ranije incidente da su psi napadali ljude u Sremčici? Ranije znam. Ranije znam da su napadali... Ja sam na TV-u čuo jutros u Sremčici da je stomak detetu rastrgnuo, to sam čuo. Da je neki pas ovčar, ali ne znam ko je. A da li možda znate da li je ranije u Sremčici bilo ovi incidenata gde su psi napadali ljude? Ima, pa evo i stalno nešto menjaju, stalno dolaze, oteraju jedne pse pa doteraju druge. Pa čuli smo da je bila operisana u bolnici i da je u lošem stanju. A znate li možda neke incidente da su se ranije u Sremčici dešavali, da su psi napadali ljude? Ne znam. Vi? Bilo bi dobro da ih pokupe sve sa ulici. To je moje mišljenje. Zbog dece i nas. Zbog dece je bezbednosti. Tačno, tačno. Nisam ništa čuo. Ništa? Ništa uopšte. Šta ne? Ne.
A znate li možda... Zato nisam odavde, pa ne znam. Nakon razgovora sa meštanima Sremčice, koji svakako imaju pomešane utiske o jučerašnjem događaju, došli smo na adresu gde se nesrećni slučaj dogodio. Nismo imali priliku da razgovaramo sa vlasnicima koji nisu trenutno tu, ali ono što možemo da ponudimo jeste apel na građane da pripaze na malu decu ukoliko su ona u blizini pasa i za vlasnike da budu uvek posvećeni i da uvek motre na svoje kućne ljubimce. Da, evo nas nazad i dešavali su se napadi, verovatno će se i dešavati. Postoje ljudi koji su izričiti, nekih sve sklone sa ulice i tako dalje, ali zaboravljamo da je pas jedna prelepa životinja, jedan najiskreniji prijatelj. I ja stvarno negde mislim ako ne uzimam u obzir lutalice koje mogu da budu izuzetno opasne i uopšte nikom nije prijatno, koliko god da volimo pse, nije nam prijatno da sretnemo lutalicu koja laje na nas. Prijatno. Meni je prijatno. Pa zato što vi verovatno znate na koji način da se postavite nama, a nije. Evo, naučite nas. I oni su divni. I ne, šta da radimo kad lutalica laje na nas? Zvanično se kaže ne vlasnički pas, dakle ne lutalica. Lepo ih je sresti ako znate da radite sa njima i ako znate da se ophodite prema njima. Veći broj napada je od vlasničkih pasa, nego od nevlasničkih pasa. Otprilike 3/4 prema 1/4. A zbog čega je to tako? Zar ne bi trebalo da vlasnički psi budu kulturni, to je zbog toga, zato što mi nemamo kinološku kulturu, nemamo kinološku disciplinu, nemamo kinološko znanje. Konkretno kada se radi o ovom napadu, to je, dakle, rasa belgijski očar, varijetet malinoa. To su radni psi, veoma sposobni, veoma snažni, veoma pametni, ali psi ili tikuce s kojima morate raditi neprestano. Tokom celog njihovog aktivnog života. Neko će reći 24 sata, zaista treba mnogo sa njima raditi. Ako ga uzmete samo kao kućnog ljubimca, idete na posao 8-9 sati, pustite ga u nekom boksu, ne daj Bože, tada ćete imati agresivnu jedinku. I imat ćete problem. Ovo što se desilo ovde, odmah sam razmišljao kakve će posledice imati na dete kada zarastu rane. Dakle, posle mesec, dva, tri, svi imamo decu, pretpostavljamo, ili želimo da imamo decu. I taj period njenog sazrevanja, taj period može da bude problematičan. I dolazeći ovde, mi smo se još sinoć konsultovali u našem kinološkom društvu. Mi predlažemo vama, kao televiziji, i toj porodici, dakle, otac, majka i to dete kada se oporavi, da dođe u kinološko društvo Novi Beograd besplatno na kurs socijalizacije, prvo sa našim psima. Dakle, trebalo bi prvo dete da radi sa socijalizovanim kucama, da se oslobodi straha, pa te kasnije, eventualno, kod kolege ili kod nekoga drugoga, dalje da nastavi sa sopstvenim psom. Ja mislim da bi pre trebalo dete da ide kod defektologa, da te defektolog proceni, pa onda tek posle sa psima, što kolega kaže, slažem se. Da, imamo najbolju nameru, svakako, da. A da li grešimo, s obzirom da statistika kaže da su vlasnički psi agresivniji, da češće napadaju nego nevlasnički, da li grešimo u izboru rase za stan, za kuću, za dvorište, jer ovo što ste vi ispričali u slučaju da tako jednog psa koji je vredan, radan, sa kojim mora da se radi, da se izvodi napolje, mi zatvorimo po 8-9 sati u neki boks u kući, u stanu, stvaramo agresivnu jedinku. Da li i tu mi pravimo kao ljudi grešku u odabiru svog kućnog ljubimca i gubimo svest šta je za stan, koja životinja je za dvorište, koje treba prostora. Da, dosta ljudi se, na primjer, javljaju i pitaju, znači vide na Instagramu profili ili bilo gde javlja se, dobio sam broj vaš, htio da vas pitam, imam 36 kvadrata, želeo bi da stavim Azijata u dvorište, ne, ne. Taj pas, ne. Znači, taj pas ne, on je predviđen da bude na velikim prostranstvima, da čuva ovce, to je njegov posao. Jasno. Ali da bude u stanu s 36 kvadrata, to je... Mučenje. Malo, zaista. Znači, malo je i za čoveka od 36, za dvoj ljudi, ne, za iza još psa. A da li postoji neka vrsta statistike, da li više napadaju mužjaci ili ženke?
Ima li veze to? Mislim da vam tačnu statistiku ne može niko dati da li su mužjaci ili ženke, ali za vlasničke i nevlasničke pse je tačna, statistika. Mi na osnovu iskustva, pretpostavljajući se kolega složiti, sa ženka je možda za nijansu lakše raditi i možda je neka preporuka, bar mi u kinološkom društvu na Iberu preporučujemo, prvi pas. Da bude ženka. Da bude ženka. Dakle, vi odaberete rasu, odaberete eventualno varijetet i tako dalje, dogovarate se sa članovima porodice, vidite vaš životni stil i onda odaberete rasu psa. To što se vama sviđa belgijski ovčar, vi ste vidjeli kao jednom mom prijatelju, on je vidio na YouTube-u da belgijski ovčar preskače 2 metra ogradu, da je snažan, skočan, i onda je kupio belgijskog ovčara i onda njegovu ogradu sa preskače 2 metra i onda napada druge pse i tako dalje. Dakle, nije svaki pas za svakog pojedinca, nije svaki pas za svaku porodicu. U ostalom, ne morate da imate pse. Ako odlučite porodično ili pojedinačno... Da li je to možda najbolja poruka za ljude koji tretiraju svog psa tako da je sam po 8-9 sati u kući, da ga nismo naučili onim nekim osnovnim radnjama, da ne zna gde treba i šta treba da radi. Da li je možda stvarno najbolje priznati sebi da za tako nešto nisi i prosto nemati životinju, nego imati kojom se ne baviš na pravi način? Ali može još jedna stvar. Znači, možete vi da imate psa i da radite 8 sati, a morate da angažujete nekog da šeta tog psa. Znači, postoje ljudi koji šetaju pse. Se bave tim, ili možda postoje vrtići od 7 ujutru, ne znam, do 19 uveče i onda su psi na tom mestu gde ljudi radi sa njima. Nešto najlepše u životu je imati psa. Imati kućnog ljubimca, imati macu, imati ježa, imati kućnog ljubimca. Da odmah kažem. Ljudi su bolji odmah, da prekinem, izvinjavam. Ljudi su pitomi koji imaju životinje. Znači, totalno su drugačiji ljudi. Ovako su, prilaze svako moći da se druže, lako uđete u razgovor, ali uglavnom je tako. I onda su i deca budu i zdravija sa tim psom. On se liže s tim psom, ljubi ga i tako dalje. I sami ti oni bacili što dolaze sa neba gore, ne može da baš dete bude malo zdravije od toga. Ali digresija, dakle, najlepše na svetu imati decu, a pored toga i kućne ljubimce. Da ne ispadne sad samo kućne ljubimce, naravno i ovaj deca. Ali kombinacija deca i kućni ljubimci, to je najlepša. To je najlepša kombinacija. Ali kažem, ne morate da imate kućnog ljubimca ako niste sposobni, ako ne znate, ali postoje ljudi, kolega, kinološko društvo Novi Beograd, obratite nam se i uradite socijalizaciju. Socijalizacija kreće, vaša interna socijalizacija, već kada kuca prvi put dođe u vaš dom, a već od 4 meseca kada se završi ta treća vakcina ili revakcina, kada kucu možete da izvedete napolje, da se druži sa drugim kucama, tada krenite sa socijalizacijom, a posle toga, ukoliko je talentovana kuca, posle može da ide na neki viši stepen, može da bude u zavisnosti od rase, da bude možda nekada i zaista potražni pas, neki policijski pas ili nešto slično. Hoćemo da se vratimo na temu, a to jesu ti napadi pasa. Imali smo stvarno mnogo slučajeva po medijima da je vlasnički pas napao dete sa kojim je odrastao i tako dalje. Zbog čega dođe do toga? Da li ga dete isprovocira? Da li mu dete recimo baca milion puta lopticu koja njega nervira? Pa onda u tom momentu afekta kao i čovek on zaboravi da je zapravo to dete, ono dete sa kojim živi već godinama. Kako da uđemo u psihologiju psa? Ne dolazi do napada sem ovako. Većina. Da. Većina. Većina, tako je. Većinom dolazi baš ovako, znači, deda je uzeo dete i odveo u tuđe dvorište. Tuđe dvorište. U boks. U boks, da. Rekao je novinar. Da, ali ima raznih priča. Sad postoje, ja evo pričam vam ovako. Znači, odveo je dete u dvorište, ali vlasnik nije bio tu. Priči. Vlasnik ne postoji u tom događaju. Znači, vlasnik mora da bude prisutan. Alfa. I kad je alfa tu, svi su mirni. Znači, ako ne postoji te alfe... Znači, tako funkcioniše psihologija psa. Njemu je gazda alfa i... Tako je. Znači, ako nema alfe, onda on je glavni i posle njega tu. Znači, njegov posao je da čuva. Možda je on patio. Kuca, pas, malinoa, belgijski ovčar. Možda je patio za svojim vlasnikom, koji je na godišnjem odmoru.
Inače, po principu objektivne odgovornosti, uvijek je vlasnik. Tako je. Kriv. Uvijek je vlasnik kriv, zato što, možda, izvini što prekidam, ta socijalizacija možda nije dovoljno odrađena dobra. Znači, da li se taj pas nešeta napolje, možda se ne druži s drugim psima, možda za neviđeni ljude, znači, to je sve. Inači, pas nije kriv. Hajka odmah na psa. Ba, ba, pas kriv. Nije. Nije pas kriv. Jasno, ne može da bude pas kriv, pas nema razum. Tako je. Pa pas kad ga pusti napolje, me kaže, Miško, ajmo na Slaviju. Znači, ali zaista, znači, to je razlika između životinje i ljudi. Imajte još nešto u vidu. Obično, dakle, napadi se dešavaju na decu od 4 do 9, 10 godina. Da. I to je u visini vrata ili u visini lica. Vidi ga kao plen. Da. U ovoj situaciji napad je bio na stomak, u predelu stomaka, pretpostavljamo da je hrana bila u rukama deteta. Deteta pa je držalo. Mi ne znamo koji je okidač bio, koji je flashback tog trenutka bio u glavi psa. Neki okidač je sigurno bio. Šta se desilo? Da li je dete ušlo u taj zabranjeni prostor, ne mislim, taj psihički zabranjeni prostor psa. Da li ga je pogledala u oči? Ljudi ne znaju da osmeh kod čoveka i pokazivanje zuba u osmehu, tokom osmeha, može da izazove psa. Jer u psećem svetu pokazivanje zuba prati reženje, ali pokazivanje zuba vam daje motiv da napadnete drugog psa, to jest pas. Jedan pas napadne drugog psa. Dakle, čak i taj osmeh. Ljudi, životinje, naročito psi, mnogo više gledaju ekspresiju lica nego glas. Dakle, pokreti i ekspresija lica. Na vašem licu oni sve znaju. Ko ste, šta ste, da li ste raspoloženi. Znate ono kad kaže, moj pas, kad ja dođem posla, tačno zna kako sam raspoložen. Da, ja mogu da kažem, ja imam Stafforda koji ima 12 godina i baš znam da je ranije, kada su bili slučajevi u prošlosti, bilo je ono, Rottweileri, Staffordi, Pitbullovi su ocenjeni odmah kao najveći, da kažemo, prestupnici, tako da se izrazim. Imali smo problema kada su se ti slučajevi zaređali, gde smo prosto mom psu koji nije agresivan prema deci, nikad nismo imali problem. Ali prema drugim psima da li je agresivan? Nosili smo brnjicu. Prema drugim psima da li je agresivan? Dešavalo se, ali samo prema mužjacima koji su veći od njega. Nema samo. Pa, ili je agresivan ili je. Ovaj pas garantovano je. Da li, nego što mi nemamo... da vas pitam, agresivan bude kada se pojavi veći pas od njega koji ima dužu dlaku, koji na njega krene. Znači, do tog trenutka on je pored mene i nema nikakvih problema. Ne smije da reaguje. Ne reaguje. Ako pas zalaje na njega, to se dešavalo ranije. Pravi je roditelj. Nije krivo njegovo dete. Njegov pas nije krivo. Ne, da se razumemo, dobijao je on kazne kad god da napade. Imajte u vidu, to je ta kinološka kultura ili kinološko vaspitanje. Ne sme da napada drugog psa. Vaš pas, kaže samo mužjake, ne sme. A kad se brani, kad napadaju njega, to je drugo. Ali vi ste, pored toga, vi ćete ga zaštititi. Postoji pokret i tela gdje ste vi unapred percipirati kako će se ponašati taj drugi pas. Naravno, vi ćete već tamo na 15-20 metara na osnovu pokreta tela tog psa vidjeti da li je on spreman za napad ili ne. A da li ima onoga da vaš pas napadne drugog psa zbog vas, zbog vaše reakcije? Ako je pas sa mnom, a nisam dobro radio s njim. Ako daš injekšen, ako osjeti moj srčan... To je najvažnije. To znači, kolega što je rekao, gleda pas lice. Pas gleda i komandu, i vaše držanje. I ako ste stegnuti, pas će da reaguje šta god da najde. Znači, vi preko onog povodnika što držite psa... Energiju. To je sprovod. Da, da, da. Sprovodnik između vas i psa. I ako vi sada nategnete ono i još da se vi... Pas kreće na sve. Dovoljno je da ste iskoračili jedan korak napred i da vam je telo zategnuto. Kad ste vi opušteni i komandujete, sedi, lezi, fuj, ne sme. To je onda ono što se traži. I znači, ako je neka ličnost koja vodi psa, došla na trening i obučava se prvo pas, pa se obučava vlasnik. I to se bukvalno i brzo i završava, ali vlasnika je najvažnije da se vlasnik obuči. Da bi vlasnik na ulici mogao da vodi nesmetano. Da ima kontrolu uopšte u same situacije. Tako je. Ali zanimljiva stvar je, moj pas se zove Leo, ima 12 godina, Stafford je. Kako je napunio 9. u 10. godinu,
Uopšte više. Pritom, prema, kako ste rekli, da ne nazivam lutalice. I vi kad budete imali 70 godina, možda 80 mirit ćete se. Da, pa nije osim generalno miran čovjek. Sve to normalno, sve to normalno. Da, da, da. Nego, eto, to je bilo interesantno. Ali, da, ono što sam te da dodam, nikada nije napadao prvi, uvek je reagovao. Kada ga napadne drugi pad. Nije nikada napadao prvi, niti... Zato što je bio uz vas, a vi ste komandovali ne, vašim telom ili vašom gestikulacijom. Ne znam kako bi bilo da nije bio na povod. Ovaj pas koji je napao devojčicu, ili došlo do situacije da je došlo do napada, možda je to pravilnije reći, sigurno je do sada pokazivo agresivnost koju vlasnici su ili primetili, ili nisu primetili, nisu želeli da primete. Nemoguće je... Ne mora da znači da je prikazivo. Moguće da... Nemoguće da je bio tolerantan. Znači, možda je pas duže vreme u boksu. Možda je vrućina bilo, naravno. Možda je vrućina, možda je nervoza ga uvatila što je tu i kogod je prišao, pa. Prosto to nedostajanje gazde. Ima milion mogućnosti. Ali kažem, agresija znači i reženje na drugog psa. I to se smatra. Bez napada. Pokazivanje zuba. Podizanje ušiju. Pas da se ukoči prema drugom psu. I to vam je agresija. Zato upravo postoji dresura i socijalizacija. Da jednostavno... Prvo socijalizacija pa dresura. To je najvažnija stvar. Tako je, prvo socijalizacija pa dresura, naravno. To je jednostavno u urbanim sredinama kao što je Beograd, gde imamo skoro 2 miliona stanovnika, jednostavno to više nije moda, to je potreba. Da, neophodno je. Neophodno. Ako mislite da živite neku soliteru... I da apelujemo na ljude da vode računa, da ne uvode malu decu u boksove tuđih pasa, da nekako bar mi ono što je sve do nas preduzmemo, jer smo mi ljudi, a oni su životinje. Pa da. I roditelji su uvek odgovorni i vlasnici pas. Ne deca, ne psi. Znači, prvo je kad roditelj vodi na ulici, misli, vodi dete, pa prvo da pitaju, možda pomaze psa, ali ne odmah. Ima i takvi, prilila za odmah. Ili zagrli odmah. Ovo ima grlo. Ali znaš šta, moram da naglasim da ima i onih koji šetaju sličnu rasu kao što ima Aleksandar, što ja negde stvarno smatram opasnim psima, koliko god da volim pse. Nema opasnih pasa, nema opasnih vlasnika. Kako god. Očigledno je vlasnik opasan ako njemu pas u dečijem parku ide bez povodca, bez brnjice. Ne, u zatvoru ima opasan pas. Meni to lično nije prijatno. Posebno kada pričamo o majkama sa malom decom, koliko god vi da vodite računa o detetu, kada imate više od jednog deteta i sami ste u parku, to je sekund da dete pritrči, povuče psa za rep iz najbolje namere, iz ljubavi. Ko je tu kriv? Što je dete povuklo psa za rep? Pa trebalo bi da bude roditelj. Ne trebalo bi, nego mi roditelji smo krivi. Ali s druge strane, mislim da ni velikim psima koji mogu da, nažalost, budu opasni, nije baš mesto u dečijem parku bez povodca i bez branjice. Tu ćemo se svi usaglasiti. Mislim da bi odlično funkcionisali kad bi i roditelji i vlasnici ono što je do njih odgovorno preuzeli i sigurno da bi bio manji broj i napada i, ne daj Bože, tragedije. Evo, neka informer isprati ovo što smo predložili. Razumijem se da je besplatno, naravno. I vi to ispratite i za dobrobit pre svega te devojčice, ali možda da pokažemo i drugima da jednostavno život može da bude mnogo lepši i bezbedniji uz određenu socijalizaciju i dresuru. Tako je. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti i vidjet ćemo se ponovo nekom novom prilikom. Idemo na još jedan prilog koji se tiče ove teme o kojoj smo razgovarali, pa prelazimo na sportske vesti. Prema podacima Organizacije za brigu o prirodi i životinjama ORCA, u Srbiji je u poslednjih 6 godina zabeleženo 77.498 napada pasa na ljude. Psi nisu izvorno loše životinje, ali deluju po svojim instinktima i nagonima i mi se u skladu sa tim moramo na adekvatan način ophoditi prema njima i na adekvatan način ih dresirati. Poslednji ishod sa fatalnim posledicama desio se u Senti u Vojvodini 2021. godine kada su mužjak i ženka Rottweilera napali 4-godišnjeg dečaka koji je potom preminuo. Svetska organizacija za zaštitu prava životinja navodi 3 rase kao problematičnije, a to su šarplaninac, nemački ovčar i pitbull, koji u proseku izazivaju najčešće povrede međusobno i među ljudima. Najugroženija su deca, zbog svoje sitne konstitucije i nemogućnosti da prepoznaju rane naznake nasilnog ponašanja kod psa. Međutim, ukoliko se nađete u situaciji da ne možete da izbegnete napad psa, najadekvatniji položaj koji možete zauzeti je fetalni položaj, štiteći svoje lice i vitalne organe od napada.
Ukoliko ste vlasnik čiji je pas ušao u obračun sa drugim psom, najadekvatnija reakcija je da uz povodac i konstantno dozivanje deeskalirate situaciju gde će se pas u većini slučajeva, kad ne vidi podršku od svog vlasnika, povući. Ono na što stručnjaci apeluju jeste kod ljudi koji poseduju pse da na adekvatan način budu uključeni u njihov odgoj, njihovu socijalizaciju kao i samu dresuru, ali i na druge građane u svakodnevnoj interakciji sa psima da se prema njima ophode na adekvatan način i da im uvek prilaze uz obzirnost i oprez.